U pomoć! Neko je ukrao Paunovo Neko je pero! vezao hobotnicu! Zebri ukrao pruge! Kad se zoološkom vrtu zločin desi, svi krivca tražite. Ko je na pravom tragu uvek Sherlock Jak. S njim je uvek Hermiona, slučaj nije lak. Ako zalutate, naći će vas Sherlock Jak. Tomu Lula i Pelerina! Pažljivo sve posmatra i nije naivan. Ne možeš ga zavarati. Juriš na istinu. Sherlock Jak. Sherlock Jak! Da li ćete vi otkriti pre Sherlocka ko je opljačkao babuna? Tomu Lula i Pelerina! Tomu Lula i Pelerina! Tomu Lula i Pelerina! Tomu Lula i Pelerina! Ne mogu da verujem! Uz Tomu Lula i Pelerina! To malo umara. Šta? Šašava igračka? Igračka je sjajna. To tvoje Tomu Lula i Pelerina. Govoriš to na 5 sekundi. O, preteruješ. Tomu Lula i Pelerina! Aha, vidiš, to je kao tik. Ne možeš da se odupreš. Naravno da mogu. Ja savršeno vladam rečima koje izlaze iz mojih usta. Prošao sam obuku za to. Mladi učeniče, treba da naučiš da vladaš rečima koje izgovaraš. Da, učitelju. Naučit ću te hiljadama godina staroj vežbi od starog Shaolin učitelja Yao Chi Shena. Spreman sam, učitelju. Sada ćemo igrati igru ni da ni ne. Treba da mi odgovoriš na pitanja, ali da ne kažeš ni da ni ne. Da li razumeš? Da. Ja imam retku mentalnu snagu, Hermiona. Ako hoću, ne moram više nikad da kažem Tomu Lula i Pelerina. Misliš? Kladim se u večeru da ne možeš bez Lula i Pelerina ni jedan jedini dan. Opklada je pala. Sherlock Jak na vezi. O, zdravo, babune. Uz Tomu Lula i Pelerina. Juriš na istinu. I opklada počinje sad. Zeleni kokteli su kao šejk od avokada, samo bez avokada. Ne stavljamo ni limun, ni celer, ni paradajz. U stvari samo salatu umutimo s vodom. Ove stolice su veoma udobne. Nadam se, platio sam ih čitavo bogatstvo. 2 zelene koktela, 2. To vas košta 5 kikiriki pezosa. Izvini, ali to je previše. Ni slučajno, ali vi ste mi dragi pa ću vam učiniti. 8 kikiriki pezosa. Molim, šta s tobom nije u redu? Ma daj, 10 pezosa i to je poslednja ponuda. S Tomu Lula... To je veoma skup zeleni sok. U redu. Dakle, ti si bio žrtva pljačke? Da, neko me opljačkao preko noći. Nestalo je sve što sam zaradio juče. Kaži mi šta si tačno sinoć radio? Sve kao i inače. Kad su gosti otišli, pogledao sam oko sebe, zaključao vrata i uključio alarm. Kakav alarm? Ovo je alarm. Pokrene se ako neko proba da otvori vrata. Uverite se i sami. Uključit ću ga. To je ozbiljan alarm. Da, uključim ga svake večeri i isključim svakog jutra. Da li postoji šifra? Da, 41B18. Da li si ti jedini koji zna šifru? Ne, znaju ju svi zaposleni. Korila, ris i kornjača. Pa onda, mislim da imamo 3 osumnjičena, Sherlocke. Dobar zaključak, Hermiona. Istraga je otvorena. Pa šta misliš? Naravno da sam ljut na babuna. Možeš li da nam kažeš zašto? Do sada me je plaćao u bananama. Sinoć me je isplatio u tikvicama. Pa, tikvice nisu toliko loše. Jeli? Pa ja ne volim tikvice. Razumem. Kakav posao obavljaš za babuna? Obezbeđenje na vratima. Izbacivač, tačnije. Da li zbog toga toliko vežbaš? Naravno, nekada moram da izbacim gospođu Nilsku, a za to treba snaga. Da li znaš šifru alarma? Naravno, 41B18. Tako je, imaš dobro pamćenje. Ne baš kao slon, ali se ne žalim. Tomu Lula i... Sam izgovorio.
Žao mi je, drugar. Taj gorila je baš trapav. Ako te mnogo boli, trebalo bi da odeš do doktora Kljunića. Sigurno se šališ. Neće nas jedna modrica sprečiti da nastavimo istragu. Treba da ispitamo Risa, Stomu... Zvezdica? Tako je. Ti si DJ u Babunovom restoranu. Izvini, ali teško mi je da poverujem. Ali to je istina, mladiću. Ja sam DJ. Jo, Nisam znala da si ti kralj mix pulta. kralj čega? Mix pulta! Znaš tamo gde DJ radi? O, da, ni ja nisam znao, malena Miriona. Hermiona. Pa zašto vas je babun zaposlio? Zato što nisam skup. Ali prekjuče je stvarno preterao taj gonič žabova. Kako to? Tražio sam povišicu, a on mi je smanjio platu sa 10 kikiriki pezosa dnevno na 2 nedeljno. Prokletstvo! Babun je odličan pregovarač. Osjetili smo to na svojoj koži, Stomu. Samo nastavi. On je škrtica i zaslužuje da bude opljačkan. Baš tako. To se tačno i dogodilo. Zaslužio je, ali to nisam bio ja, Josefina. Hermiona, to ćemo tek da utvrdimo. Reci mi, da li znaš šifru za alarm u restoranu? Naravno, Katarina. Ide... nebesa, kako ne mogu da se setim, pa možda... Očigledno je da imaš problem sa pamćenjem. Pa, nisam baš siguran. Doktor Kljunić je to pominjao, ali ne mogu da se setim tačno. I jasno. Hvala Rise, vidimo se uskoro. Ha! Kornjača jeste spora, ali ne toliko. Možda je u nekoj nevolji. Otvoreno je. Hajdemo. Kornjačo? Juhu! Ima li koga? Stvarno sam premorena. Aj, meni je svega dosta. Ne mogu da se odmorim čak ni kod kuće. Žao mi je, Kornjačo. Nisam te videla. Uvek ista priča. Niko me nikada ne primećuje. Dobro, šta hoćete od mene? Istražujemo krađu u Babunovom restoranu. Tako mu i treba. Ne bi smeo da nas plaća u majmunskim svotama. Gorilu isplaćuju tikvicama. I tebe? Ne, meni je smanjio platu jer pijem zeleni sok umesto što služim goste. Da. Pomalo šaršavo, zar ne? A da li ti znaš šifru alarma na vratima? Da, 41B17. Ali ja nisam krivac, jer ja ne mogu da otvorim vrata. Preteška su za mene. Možeš li da nam pokažeš? Naravno. Hermiona, reci Risu i gorili da idemo kod Babuna. Uverite se i sami, znam šifru na pamet. Ali ne mogu da otvorim vrata. Preteška su za mene. Ja mogu da otvorim, ali se ne sećam šifre. Dobro, a ti, gorilo? Možeš li ti da uradiš jedno i drugo? Da, druže, bez problema. Dok kažeš tikvica, mislim banana. Ali nešto se zaglavilo. Da, tvoja ramena. O nebesa, gorila ne može da prođe kroz vrata. Zbog toga ti smanjujem platu za 2 kikiriki pezosa. Molim, to nije u redu, druže. Dobro, pošto si ti u pitanju, smanjit ću ti za 4. Znaš šta ti, majmune, sad mi je dosta. Daj mi odmah šta mi duguješ. Molim, daću ti jedan savjet. Budi miran ili se pakuj i nestani odavde. Dosta, prekinite! I Šerloče, u kom pravcu da nastavimo sa istragom? Ni u jednom, jer ja znam ko je zločinac. A vi, mladi detektivi? Ako ste pažljivo pratili, sigurno ste i sami zaključili. Da se podsjetimo, tokom noći je neko ukrao pazar iz Babunove kase. Zaposleni ga ne vole zato što je škrtica. Ali ko je zločinac? Kornjača, gorila ili ris? U stvari, slučaj je jednostavan. Gorilo,
Ti znaš šifru i dovoljno si jak da otvoriš vrata. Ali da li si mogao da ga opljačkaš ako od mišića ne možeš da uđeš? I rekao sam ti da nisam kriv. Rise, i ti si ljut na babuna zato što ti je smanjio platu. Ali da li si mogao da počiniš zločin ako ne možeš da se setiš šifre? O kojoj šifri se radi? Kogod da je to uradio, presekao je žice alarma i otvorio vrata. Ili prosto nije izašao napolje posle radnog vremena. Zar ne, Kornjačo? Zločinac si baš ti! Molim? Da, Kornjača je ostala preko noći u restoranu tako što se prerušila u stolicu. Imala je celu noć da opljačka babunovu kasu i onda se ujutru iskrala tako da je niko ne primeti. Priznajem, uzela sam pravdu u svoje ruke. Babun nas je sve prevario. Tačno je da je babun praktično prevarant. I zato zahtevam da u restoranu postavi nove uobičajene cene. Ali ti, Kornjačo, zaslužuješ kaznu. Rege Kornjača. Oklop imam, rege Kornjača, rimesipa. Kornjača nije baš najjača. Kornjača, svega joj je dosta. Negde bi se sakrila. Prizna, Rise, Kornjača je bolje za mix-pultom od tebe, a? Naravno, ali šta je to mix-pult? Šerloče, uskoro će ponoć. Na korak si do pobede. Sjajno. Sve je dobro što se dobro svrši s tomu, Lula i Pelerina. Za početak ja ću musat špargle sa šumskim biljem uz kolačiće od parfiola, samo da probam. Zatim sup od soje i rižota sa šafranom. Posle ću malo da vidim... Uloge tumačili Marko Mrđenović, Jelena Stojihović, Sofija Juričan, Lako Nikolić i Milan Tubić. Tonski snimatelj Radovan Raša Spasojević. Montaža Dejan Pavlović. Prevod Jasmina Andrić. Songove priredila Dragana Micković. Za Minimax produkcija Studio.